I ovaj, bila je na kafanu koji samo vozači tu bili i taksiti najviše. I tu se dobro jedu. Ona una preko puta o, kupanja ono, jezera. Aha. I mi smo tu pili kafu, noš, ja se čekam, znači ja se čekam kod Joker, jer ima jedan krezo taksista, znači on je Bruce Lee za viceve, ali ovo, znači ja sam čao bazake. I sad on uvijek proti šofera priča, znači, ja sam sad tu čekam. Kaže, ja slušaj ovo, kaže on meni, o, a ja sam ispričao na vic, kad je Nena ušla u taksi, to je stav jedan fazon, kad je Nena ušla u taksi i sad taksista je u tom momentu palio cigaru, on je opaljača i mi rekao, dok te ćeš Neno i vratio opaljač. A ona za onaj opaljač kaj je Došić, kako je ona nešto najavljuje, da je znao, mikrofon, no. Ona je u liftu, je. Ja, u liftu, da. I sad dolazim ja, kažu on, ljudi nećete vjerovat, ovaj, jedan vozač kaj vozi bijeli autobus harmoniku. Ja, noći nije, ako tam to vrijeme, ta šaren je, ja vozim u transport. Kaže, ušao je kaj ćela čovjek ko regal u autobus, znači čovjek je ko kuća. I na srednja vrata u Niđe pjan je on dara, raskopčan. Kaj, narode, kaj sve vas posjedimo u autobusu. Tišina je kaj ne smije dihat nikom, kaj osim šofera. Sad šoferu drago, znaš, što on je tu, znaš, izuzima, rating dobija goru, narod, znaš, rekao, znači, boji se šofera. A šofer begi kaj žuče, jedan kaj izguli glavu, viče kaj, vjerovatno ima razlog što mene izuzimaš. Kaj ćelo ima, kaj s tobom ću gusicu obrisati. I tako...